Šećerna bolest ili dijabetes je hronična bolest kod koje organizam ne proizvodi ili neadekvatno koristi hormon pankreasa insulin. Dijabetes oštećuje male krvne sudove bubrega, srca, očiju, može dovesti do oboljenja srca, slepila, oštećenja nervnog sistema i nerava, posebno donjih ekstremiteta. Iz tog razloga veoma je važno redovno kontrolisati svoje zdravlje i pratiti nivo šećera u krvi. Povodom Svetskog dana borbe protiv dijabetesa u Šidu je organizovan bazar zdravlja. Izuzetno smo zadovoljni odazivom u ovo vreme, poštuje se epidemijske mere i imali smo do sada oko 30 naših sugrađana koji su proverili vrednost šećera u krvi i krvni pritisak. Mi redovno, koliko se pratimo epidemiološku situaciju i koliko nam je dopušteno, radimo redovno bazare zdravlja, faktički u svim selima naše opštine. Koliko je važno da ljudi provere nivo šećera u krvi, da redovno prate krvni pritisak, znači da kontrolišu svoje zdravlje? Pa prevencija je izuzetno važna. Najvažnije je bolest detektovati, to jest otkriti u ranom periodu, da bi se sprečile komplikacije, da bi se što ranije počelo sa lečenjem. Na teritoriji opštine Šid trenutno je 1500 registrovanih pacijenata obolelih od dijabetesa. Od toga 500 lica je na insulinu. Iako brojke ukazuju da je za poslednjih 5 do 10 godina smanjen broj dijabetičara, ovakve zdravstvene kontrole uvek su dobrodošle.